Znači, ko onaj... Pa on je, on, zašto? Pa neko sad... Nećete, bravo, nema ni potrebe. Dobro, Limen je rekao. To je to, bravo, bravo, evo, ajmo, ajmo. To. Još 30! Ko dalje? Bane Đokić, ajde. Matre, jedno da ima... To je za tebe, realno, najnesrađeniji. Ajde na brzinu. Ajde na brzinu. Navigator. Svi smo jako svesni gde... Čekaj, Remate. Ja ću brzo. Brzo ću ja stvarno. Svi smo svesni gde smo došli na ovu televiziju da zaradimo novac, ne da se družimo i sklapamo prijateljstva. Pojedini su se mnogo opustili i misle da su, ne znam, kod kuće, da sebi daju za pravo da stave glavu na sto dok je live, dok se priča o nekim bitnim stvarima, ne učestvuju u programu. Ja mislim iskreno, ne mislim, nego tvrdim, da najmanje ko se snašao ovde, to je za mene Lorna, ona više kazni ima nego što boravi ovde u koliko nedelja ima. Tako da ona kad iziđe iz ovog realitija ne zna što će da radi. Bez novca mora će da plati ovde još dodatno kazni i to je to. Tako da, da, pa jednostavno ti si ovde ušla da zaradiš novac, ali tako? Više kazni imaš nego što boraviš ovde. Tako da, ono, razmisli malo o tome šta ćeš raditi ti kada izađeš odavde, da li ti je potreban novac ili nije. Ili si došao da sediš i da praviš ono, makarone, uštipke, da se svađaš, to ti je totalno nepotrebno. Gledaj malo na sebe i to je to. Tišina, tišina. Ko ja? Da. Miljana, molim te, objasni djevojci. Imam spisak. Ja ovako ne znam da li može samo da se ne daš, ali ja mislim da se... Kada zapalim se sami, kada stoji dobro. Ja će malo više, više! Ne možeš sebe da vodiš, znači, sad da pričaš... Želim da kažem da mislim za sebe da sam najnesposobnija osoba i razloga što kad ustanem da odbranim sebe, ne mogu da se odbranim. Ok, ako ne mogu sebe, onda mislim da je najnesposobnija osoba. Pored sebe, koja je najnesposobnija? Milica, iz razloga što je nesposobna da uzme ovu čašu kad popije kafu, da odnese, da stavi bar ovdje. Ja prvo operem sve za sebe, debilo. Ako već nije u stanju, ne, nego Milica, ja ovih dana, otkad sam u kuhinji, pratim celu situaciju, ko šta radi, ko šta ne. I treba što je rešila. Ima da mi perete i da mi ližete sve da se muđe sve. Ustala sam, nisam više stigla. Jer vi ste došli da meni perete, ne ja vama. Onda... Klošar jedni. Da ja vas za vas perem. Perite peraci jedni. Vi ste ovdje nama došli da perete. Pa vi koji pričate ovdje u pola sata, 40 minuta kad dođe reći na nas, ne da se da pravo 5 minuta da... Narkomanke. Ja sam ostavila, ali uložak ne znam, kad se ne bi uložak kao Mima. Pored Lobavoa. Šta? U WC šolju? Šta? Ne, pored Lobavoa. Šta? To je ona kad je čistila, Nevena kad je čistila, ona je ubacila. Ne, u WC šolju ne, pored Lobavoa. 3-1. Nije lepo, nebitno, samo hoću da kažem u realitiju ko se nije snašao i po tome da mi je nesposoban, to je Davor, zato što nikad se nije javio ništa da iskomentariše i kad je prvi put dobio pitanje od Miće, a to je bilo pitanje samo da pokaže svoje pravo lice, on je ustao ovdje i lagao, po mene je on nesposoban i treba da ide kući. Dobro, ajde sad ide, Ema. I danas? Sutra? Ne, smatram da smo svi na neki način ovde možda nesposobni za neke stvari. Moram da ti na TV, ne mogu da vrištim, stvarno. Ja sam nesnađena i mislim za sebe da sam nesnađena kad treba da kažem... Aleksandra, čuti! Kad treba da ustanem ovdje da kažem neko svoje mišljenje, uvek imam neki flash, zbunim se od kamera, od svega, znači još nisam naviknuta na to i to je to ovako sa strane i tekako imam svoje mišljenje. Ljubavi, ne možeš za sebe, peta nedelja, za sebe ne možeš da glasuješ. Ja moram da iznesem, zato što me Aleks prozvala. Ti iznesi za sebe šta hoćeš, moraš da navedeš nekog. Jel smo naučili sad? Dobro, naučili smo. Ok, ajde. Ok. Ti misliš za sebe i za još koga? Za koga? Evo, Marš, evo, Aleks. Isto, vraćam joj. To je to. Samo da požurimo. Slažem se sa dosta stvari koje je Dalila rekla i još neko je ovdje rekao da svi ljudi koji nisu našli krevete za mene su iste sekunde bili nesposobni. I samo ću kratko jasno da kažem... Dobro. I samo da kažem, eto, za mene mogli bi to da budu zbog nekih drugih stvari koje uopšte ovdje nije aktivan, to je Zverka i Aleksandra koju sam odmah rekla, ako nisi našla krevet i ako se ođe nisi se našla, se družiš s nekim ljudima, nego samo da plačeš, brate, nesposobna si, to je to. Hvala. Magdalena. Po meni... Ja sam shvatio... Zdravo se, napreš gaći.
dobila veliki budžet, pre dva dana je plakala, nije imala šta da jede. Nisam plakala, odakle vama da sam ja plakala? Dobro, Ema, okej. Okay. Svakako nisi lepo iskoristila svoj budžet i po meni je beli, zato što svaki dan od nekog uzima, subotu i nedelju nije imao šta da jede. Mislim da treba bolje da se snađe još što toga i to, to je to. Ja mislim da ste svi zaboravili jednog divnog gospodina ovdje. Po mene ove godine Janjuš nesposoban. Janjuš koliko god da se trudio da se ove djevojke privuče, da budu s njim, one se nekako pobjegnu kod nekog drugog. Ovo ono, ja ne znam u čemu je problem ove godine Janjuše, gospodine Janjuše. Mislim da su sve djevojke kidnu na neku drugu stranu. Tako da, ne šalim se, neću Janjuša navest ovako. Da ne možete požurivati ljude zbog Zadrugovizije. Nisu džabe ovi sastanci tu, realno da se razumijemo. Naravno, morate pustiti svakog da priča. Pa gledaj, ima puno nesposobnih ljudi. Ovako vidim, Sale Glumac me gleda nešto iz ovog lijevog kuta. Ja mislim šta ste navodili Saleta Glumca, on nije nesposoban u nekim stvarima, ali Sale Glumac... Mogu ja pričat 40 minuta ako ja hoću. Realno, ozbiljno kažem. Dobro, možeš da pričaš i 3 sata, ali nemoj ni u redu prema svima da ostavimo. Što majke mi duže ću pričat. Ovoga... Produžila još 5 minuta. Ti nemaš prava da kažeš to. Ovako, Sale Glumac je itekako sposoban. Ti imaš što ni glupo, brate! Zašto ste nesposobni da ste ovdje 10 godina da ne možete spavati ovaj sas? Ne, nije u tome stvar, nego neću da tražim. Ja sve to mogu što imate vi, ali neću. A zašto ti onda krivo ako neko drugi spava? Jer time odem ime poštovanje i s ovim ljudima ovdje. Kapiraš? Meni to nikako. To što ti, na šte bez obrazluk? Ja poštujem što ti tu imaš, ali nemoj da nas drkaš. Ne, meni je veće poštovanje. Aj sad njih požuro. Pa nemoj! Nemoj da nas drkaš, u redu. Evo, želim da se zašto ovi ljudi ne bi imali priliku ove sastanke da pričaju. Ma neka pričaju, nemoj ti da nabacuješ taj koji čuva. Ja ću spavat sve ove nebitne sastanke čim ja spavat. Glupo je, pa znaš što sam im pričala, što sam im rekla. Ove nebitne sastanke rađe na čuva djeca da dođe ne zanimljava. Da, a tebe to ne zanima. A mene zanima, naprimjer, mene zanima i onda ti dođeš i kao, aj bre, što požurujete, brate, aj skuvam kratu, aj pijemo. Ne, ja im govorim zbog njih, jel će biti kažnjeni, zbog požurivanja. To se slažem za ovo. Jel se sjećaš prošle godine šta se desilo? Ma ja se slažem za to što ti kažeš za trecanje, ali nemoj ti da soliš pamet, razumeš? Jedini konora prošle godine koja je dobila Rialda, ko dobio radi ovoga? Aj, brzo, ko je brzo? Mi novi kad dođemo, onda ćemo nešto da kažemo, požuri, mi govorimo 5 minuta, oni govore po 40 minuta, ajde be, šta hoćeš ti? Mogu ja nastaviti? Ja zaključu. Ovako, Sale Glumac i tako... Ja samo kažem, gospodine, svi bune za sastanke, onda ne bi bilo sastanaka. Kad bi svi spavali, onda ne bi bilo ničega. Tako da, dajte svude balans, a nemojte nikoga da uzmate pravo, nije priča ko šta hoće. Šta je problem? Ima ko ovdje vodi računa o svemu tako. Ljudi, ne traju sastanci zbog toga kada neko priča, nego zbog toga kada vi galamite okolo, bre. Da ne galamite okolo, brže bi sve bilo. Tako da nije uopće razlog zašto toliko traju sastanci zbog onog što priča. Da su upali pećnica da jedem, nisam jeo cijeli dan. Majke mi. Ali mi je zbog njega nekog da ne kažem bez vas. Niko nije jeo. Mogu ja nastaviti? Dejane! E, Sale Glumac je itekako... Čekaj, Epre, čekaj, tu sam, iza tebe sam. De. Mogu ja nastaviti? Sale Glumac je itekako sposoban. To je čovjek koji utorak ostane bez hrane, on do nedelje jede ko šef. Jede ko šef do nedelje, puši cigare, nema od utorka, nit za jest, nit ništa, ali on jede ko šef do nedelje. Ali, Sale Glumac je po meni nesposoban zato što dopušta da ga driblaju klinci od 20 godina. E, to je nesposobnost, realno. Pa, kad kradu, godinama, šta da radi? Ja jedan njih. Šta dopusti... Evo, zbog Anđele, ja ću oni sad da pričam ovdje 5 sati, ne možda, šta ćemo sada? Dobro, no, mislim... Ja nemoj što ovdje reći što bi bilo. 25. Minuta. Ona se jako bi... Ti divio što onda radiš? Ona je vođa ovdje. Ona ovdje je vođa. Ona ovdje je vođa. Ti kao njoj, ti ovako. Ti daj riječ, imaš priča ako hoćeš. Šta je problem? Uglavnom navišću Saleta Glumca jer ga dribluju klinci od 20 godina. Hvala lijepa.
Ne prekidajte ljude, dajte ljudima da kažu šta misle. Jako je bitno ako je etiketa nesposoban, to nije fijeta koja je najljepši, nego koja je nesposoban. Se zavadno ljudi. Šta vam više je?